Pozdravi moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas igramo jednu igricu iz mog djetinjstva, tako da brzo izgrmite sa lajkom jer imam izazov za vas da zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije u roku 3 sekunde. Pa hajmo vidjeti ko to može. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Štitri moji, danas sa nama je tu jedan jedini neponovljivi Jakov. Sad će Jakov doći, gledaj sad ovo. Evo ga, znači Jakov je sa nama, uglavnom Jakov je s nama tu, Jakov je pozdravio ekipu, znači... Tako je, uglavnom prankat ćemo susjeda, mi nećemo puno duljit, Jakove reci njim da lajkaju, a da idemo u video. Lajkajte. Pa reći glasno. Idemo u video. Evo da štitri moje, znači ovo je igrica koju ćemo danas igrati. Vjerovatno ste čuli i vidjeli ovo već, ali da, ovo sam ja nekad igrao davno kada sam bio mali i ovo je remasterana verzija. U čemu se radi? Nismo jedan zločesti susjed koji trolamo jednom susjeda. Uglavnom, jako je zanimljivo i bit će jako smiješno. Ja i Jakov sada spremamo neke prankove za njega, tako da mu uništimo život. I sve što je potrebno jeste da se ova tu napuni sa strane, ovo tu, ova raketica, ako se napuni, znači da smo ga dobro iznervirali. Jakov je si spreman, Jakov već klika igre, ja ne sam ništa rekao. Uglavnom, ovo je taj zločesti susjed kojeg ćemo mi morat prankat. Ok, Jakov, šta moramo napraviti? Gledaj sad ovo. Znači, normalan, čekaj, slušaj, sve što je potrebno, prvo moramo nešto iz ladica uzeti, znači neke stvari, tu gle, znači moramo uzeti nešto, ima u ladici, dobro, uzeli smo mu, idemo gore, gle, slušaj, kaj ćemo sad napraviti, sad ćemo uzeti ovo i stavit ćemo mu tu, i kad sjedne, imamo da prdne, to, tu idemo, brzo, bježimo, ide frajer, znači nije normalan, gle ga, sad, ajmo se sakriti da vidiš šta će biti, gle ovo, gle se do ovo. Jesmo ga zeznali. Daj pet. Sve kako smo ga zeznali. E, sad slušaj, idemo mu na WC, još uvijek je na... Ok, ide na dalekozor, dalekozor je tamo negdje desno u čošku, ako se ja sjećam. Idemo vidjeti da li ima nešto tu. Ok. Stavit svašta, brzo. Dobro, glu smo dobili, brzo. Dobro, ne ide. Dobro, dobili smo ljepilo, ovo nije bilo prije. Brzo. Jakove, ne znam, tu gledaj kud ide. Znači tu gledaj, ne možemo izaći, možemo unutra ići. E, znaš šta ćemo naprijed, uzet ćemo ljepilo i stavit ćemo mu na daleko, zar gledaj to. Brzo, ne smije nas samo ulovit, ne. To, gledaj ga sad Jakove, gledaj ga. Čekaj, idemo se brzo pospremiti da nanjač ne bi. Gledaj se da ovo šta će biti. Jes budala, baš je budala lik, znači budala, baš smo ga lijepo trolili, daj pet. Znači prošli smo i ovo, ali moramo mu još nešto mjestiti Jakove, znači moramo napuniti ovo gore, mi se znači zezamo. Dobro, znači idemo ovo tu, da vidimo, nema ništa, kako nema čovječe, da vidim ali ima ovdje nešto. Možda u mikrovalu nešto ima, ali di ćemo jaja naći, jaja ćemo naći ovdje. Ne, brzo, hoću stići. Koliko smo brzi. Samo postavi jaja gore, ali ne idi sad još. Čekaj, kad on ode odavde, znači kad on ode odavde, i sad idi, kreni. I stavi jaja u mikrovalnu. Stavimo jaja u mikrovalnu. Neće, imamo vremena. Vjeriti meni, imamo mi vremena. Evo, dobre. Au, šta smo napravili iz mikrovalna, neće poludit će sad. Ajde, idemo tamo. U ormar. E, sad je gotovo, gledaj ovo. Je poludio, frajere, znači... Znači gotovo, znači lagano smo ga i tu riješili, znači prankali smo ga na maks. Šta ćemo sad, trebamo još nešto napraviti, da? Možda tu nešto sa televizorom bi mogli, da? E sad kad ide? Da, ne sad. E, ali vidi nismo uzeli ovdje, nismo ništa provjerili. Gle sad ovo, sad mu idemo u televizor uništit. Ja mislim da ćemo mu televizor sad, sad ćemo napraviti s televizorom. A možda antenu da mu signal zesnemo. Gle ovo, sve smo riješili. Vidi ga, poludio, frajer, gotovo je, znači nije mu dobro. Ja mislim da smo prešli prvi level, Jakove. To je to, bravo. Prošli smo prvi level i to nam je bio tutorial. Sakupili smo 13.590 pointa. Trebalo nam je 5 minuta da ga prankamo, ali nema veze, idemo dalje. Ok, on ide čitat knjigu. Idemo ovdje uzeti prvo neke stvari. Možda nam se ovdje nešto nalozi. Ok, što smo sve našli. Dobro, ok, on čita sad tu knjigu neku. Morat ćemo iskombinirati. Kam ide sad to, šta je to? Aha, jede ove, pa ide bolj. Dobro, ajmo mi u kuponu. Idemo uzeti ovaj WC papir. I odmah znam šta ćemo s WC papirom. Stavit ćemo na WC školjku. Da vidimo ima li šta ovdje. Ne, ide u... Ne.
Ne, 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 brzo, brzo, brzo. Ne, ne, jako me, ulovio me. Au, ulovio me, frajer. Kako je znao da sam... Čekaj, ajmo ovdje nešto. Sad polut, e sad polut, znači sad si gotov. Ne, na šta, bocu ćemo... Tušira se, ti mi sam govori šta treba, brzo, brzo. Znači, jaja ćemo trebati u mikrovalnu, da, da, da. Odmah u mikrovalnu jaja. Dobro, opet ide čitat. Jaja, ti mi sam govori šta radi, ti mi govori šta radi, frajer. Ovo ćemo zamijeniti sa ovim. Okej, okay, šta ćemo ovdje? Ćemo ovdje nešto. Čekaj, ovdje ćemo možda nasipat, ne? Šta ćemo ovdje? Oće lijepilo tu. Ovo... Ne, brzo, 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 šta mi nisi rekao? Dobre, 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 dobre. Au, sad smo ga baš izludili jako, vidi ovo. E, sad ću mora čistit, dobro. Znači, idemo dalje ga prankat. Znači, e, on bi sad trebao ići, šta radi on s tom flašom? To ne razumijem, idemo gore. Stavit ćemo mu ovo tu, ja mislim da ćemo mu zamijeniti s time. I sad, znam, ide, znači, može, zalijepit ćemo stranice, ja mislim. Dobro, to smo uspjeli. Idemo brzo, je loša u kupon, jes. Ajmo brzo ovdje. Ajmo brzo ovdje. Znači, čekaj, a šta ćemo napraviti? Au, evo ga, ne može stranicu otvoriti, opet poludio, frajer. Znači, dobro smo ga opet riješili, bravo, jako je. Gdje mi reci, pomaži mi, čovječe, šta da radim? Ne znam više šta da napravim, nema ništa više. Brzo! Okej, možda ovdje nešto treba napraviti. Šta ćemo ovdje, pokušao sam sve pobaciti. Marko, brzi! Au, ga! Ode on u kuponu. Znači, morat kakit. Kam ide, jako je? Jako je, moramo ići ovdje brzo, što mi nisi rekao? Viš da frajer ide. Joj, znam šta bi mogli napraviti. Sa flomasterom ja se sjećam da sam to nekad radio davno. Moramo mu ženu onak unakazit. Ovdje ništa, ček, možda ima neki stvari opet, nema. Znači, dirty, možda ovo tu nešto. Marko, brzo! Kam ide? Joj, što mi nije, a to mi ti ne govoriš? Sad je vidio ženu, gotovi. Opet ćemo ga. Dobro, ajde, šta ćemo, ali pazi. Šta ćemo, pazi. Sad čisti sliku. Čisti sliku, ljut je. Ide u kuponu. Ne, stani. Joj, ide čitat, čitat, ide, moramo u kuhinju. A bu, Jakovi, šta trebamo mi ovdje napraviti? Šta trebamo zamazat mi ovdje? Ne, brzo, pa govori mi. E, čekaj, možda. Možda ovdje unutra. Ne. To. Ide u kuponu, brzo, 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 moramo van. Molim te, molim te, ne, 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 joj, imamo još jedan život, joj, jako me, ubit će me, frajer. Znači, još mu trebamo 4 ove smjesta, ala, znači, molimo, bože, znači, da uspijemo ovo riješiti. Znači, okej, okej, vidite da smo mu napravili. Šta je ovo, čeće? Au. Probat ćemo vodu napuniti. Možda trebamo vodu napuniti, okej. Dobro, okej, skužili smo jednu stvar. Di ide? Dobro, čekaj, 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 čekaj. Idemo gore, brzo, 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 brzo. Okej, jednu stvar smo uspjeli riješiti. Dobro, možemo, možemo, jako je sad. Sad, sad. Ja mislim da sad možemo zamijeniti boce. Čekaj, šta ćemo sad? Uzmem bocu. I tu stavim. To je to, to je to. Vidiš da smo napravili nešto. E sad, a kam ćemo ovo staviti? Au, evo ga. Jesmo mu dobro smjestili, gle ovo. A jes, dobio sad međed jedan, a, tip nas tu. Pijenu smo mu ubacili u mikser. Jakove, slušaj, sad ovako ćemo. Ne, ne, to moraš uzeti tu, tam stavi naručnik, bravo. I tu uzmi sapuna, tu uzmi sapun, tu sapun. I brzo, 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 brzo gore idi. Tu gore, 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 gore idi. I to nam je zadnja misija. A da li tu gore idi? Znači, tu gore moraš ići, tako? I sad stani, čekaj, sad dok on ode u kuponu, idi u kuhinju i stavimo taj sapun tamo na vodu. I to nam je to, šnitri moj, ja mislim da smo to sad riješili. Brzo, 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 to stavi sapun, ne, bravo, to je to. Da vidimo sad šta radi naš susjed. Kak ćemo mi zvati ovog susjeda? Deda. Deda ćemo ga zvati, ma ne može, dobro, ajde, deda ćemo ga zvati, znači, deda, nije mu dobro, nije mu dobro šta ga čeka sad. Gledaj sad ovo, op, ode, ode, op, ode kičma, puće kičma, znači, nije mu dobro. Naljutio se sad još jače. Šut, šut, ne, ne, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Sad ćemo vidjeti, on sad to popravlja kao, umislio da makne tu vodu. On ti sada ide, ide u kuponu, vidiš tu dolje lijevo mu pokazuje da ide u kuponu. I sad će se s onim ručnikom zmazanim što si mu stavio obrisat. Gle sad ovo, sad će biti crn, da ga vidimo bliže. Da vidimo šta će biti. Uuu, i sad treba malo obrisat, razumiješ me. Vidi ga što je crn.
A nije mu dobro, poludio, gotovo je. Znači, to smo riješili, sve smo riješili, vidi. Ništa, ništa, dobre, dobre, dobre. Prošli smo misiju, bravo, D5. Okej. Uglavnom štitri voji, došli smo do samog kraja ovog videa. Nadam se da ste uživali ovom videu. Pa čekaj, pa sad mora Jakob nestati. Pa čekaj, kako si došao? Napokon ga više nema u videu, štitri moji. I ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti zašnitati like, zašnitati taj subscribe. Mi se vidimo u sljedećem. Do tada, veliki, veliki... Pozdrav!